U susret protiv železničara iz Čačka košarkaši Pirota ušli su silno motivisani u želji da se iskupe zbog neočekivanog poraza u Surdulici. Nisu blistali, ali su uspeli u svojoj nameri. Ostvarili su novu pobedu rezultatom 79-72. Da li razloge za nešto slabiju igru treba tražiti u činjenici da ne igrao prvi play Nikola Đolić ili zbog toga što je u tekmici prisustao selektor reprezentacije Srbije Svetislav Kari Pešić, ne znamo. Tek nismo gledali vrhunsku utakmicu, ali je najvažnije da su naši momci pobedili. Utakmica je bila izuzetno neizvesna. Pirot je prvu četvrtinu dobio sa 14-12. U drugoj preokret razigrao se Srđan Krasmanović, pa su gosti na odmor otišli sa prednošću od dva poena U trećoj četvrtini kod Pirota su se razigrali Filipović i Stepanović i naš tim ponovo preuzima kontrolu nad utakmicom. Taman kad smo pomislili da je sve rešeno, raspucao se visoki Aleksa Milošević, vezao tri uzastopne trojke za gostujući tim i uveo utakmicu na izvesnu završnicu. Ipak iskustvo Filipovića i Vranića, mirna ruka Strahinja Stankoviću u finišu i Pirot je na kraju sasvim zasluženo pobedio sa 79-72. U sportu je to i najvažnije. Pobede se pante, sve ostalo zaboravlja. Najefikasniji u našem timu bio je Gašić sa 16 poena, Filipović je postigo 14, Vranić 12 poena, kod gostiju Milošević 15, a Milošušić 14 poena. Naši košarkaši još uvek imaju teoretske šanse da se domognu drugog mesta i plasmana u Košarkašku ligu Srbije. Do kraja će u svakoj utakmici ići na pobedu. Narednog vikenda opet igraju Hali Kej, protivnik im je borac iz Zemuna.